Naša poznata interpretatorka izvorne muzike i muzička urednica Radija Beograd Biljana Krstić došla je iz rodnog Niša u našu prestonicu još 70-ih. Završila je Fakultet muzičke umetnosti u Beogradu i već kao student aktivno se bavila pevanjem u okviru hora Kolegiju muzikum, kao i legendarnih pop-rock sastava Suncokret i Rani mraz. Sa ovim sastavima imala je niz velikih koncerata i turneja. Kada su se te grupe rasformirale, započela je solo karijeru i izdaje tri albuma u žanru pop muzike. Snimila je i album pesama za decu Loptom do zvezda. Bila je veoma mlada i kada je radila muziku za predstave Narodnog pozorišta u Beogradu. Sledeći svoje najveće nadahnuće, nekoliko godina je strpljivo skupljala autentične audio i notne zapise izvorne muzike, i to uglavnom retko izvođene, često i neobjavljivane melodije Srbije, Makedonije, Rumunije i drugih balkanskih zemalja. Tu muziku izvodi sa svojim poznatim sastavom Bistrik, sa kojim je do sada na evropskom tržištu objavila albume Bistrik, Zapisi, Tarpoš i Izvorište. Zaštitni znak izvođenja Bilje Krstić i Bistrika je prepoznatljiv spoj tradicionalne muzike i savremenih aranžmana. Od osnivanja 2001. Bilje i Bistrik sa velikim uspehom nastupaju širom Srbije i u inostranstvu. Do sada su održali gotovo 200 koncerata. Imaju iza sebe značajna priznanja, a 2005. Bilja Krstić je kao jedini ženski vokalni solista izabrana da nastupi sa slavnim Mediteraneo orkestrom na festivalu Mostra Seski Giarcis u Sao Paulo. Mediteraneo orkestar je za tu priliku posebno sastavljen od 25 vrhunskih muzičara iz celog sveta. Bilja i Bistrik radili su i na muzici za naš najgledaniji film svih vremena, Zona Zamfirova. Pored naše sagovornice, članovi ansambla Bistrik su i Dragomir Stanojević, Ruža Rudić i drugi izuzetni muzičari. Bilja ovih dana nastupa na prestižnom festivalu u Belgiji, a 9. maja sa Bistrikom će održati koncert za beogradsku publiku u Domu sindikata. Priča o Beogradu Bilje Krstić ovom prilikom počinje pred zdanjem Fakulteta muzičke umetnosti, smeštenom u parku Manjaš podno Trga Slavija. Studije muzike bile su i razlog zašto je došla u našu prestonicu, koja ju je očarala na prvi pogled. Direktno sa železničke stanice na elitni fakultet. Da, pošto sam ja železničko dete, moj tata je bio železničar, saobraćajni transportni otpremnik vozova. I ja sam odrasla, u stvari, na prugama širom Srbije, jer moj tata je dosta putovao i radio svuda. Dakle, sa reži kartom, dakle, imala sam besplatnu onu kartu za putovanja. Došla sam do železničke stanice. Jedina ulica koju sam kao malo bolje poznavala bila, i objasnili su mi kako da dođem do akademije, bila je Nemanjina, u stvari. I tako da sam došla, naravno, do akademije, uzbuđena što će biti zaista na jednom fantastičnom fakultetu, i to je inače moja bila velika želja da studiram u Beogradu. Mislim da je moje studentske dane najlepše opisao Đorđe Balašević u pesmi Savršeni ljubavnik. Mislim, malo je to naziv ovako, ali to se nalazi na mom prvom albumu solističkom Prevari večera svoje društvo sa mnom. Radili su Boček, Josip Boček i Đole, ceo taj album. A u stvari ta pesma počinje ovako, kaže: iz srednje škole stigla sam tek, u ruci indeks, u srcu strah, iz malog grada u drugi vek, slike od kojih zastaje dah. Ja sam zaista bila fascinirana Beogradom. Sećam se tih prvih dana kada sam došla na akademiju, uopšte ta prva predavanja koje sam imala, to su sve bila vrhunska imena, elita Fakulteta muzičke umetnosti. Bio je tu čuveni profesor Voja Ilić, Dejan Despić, Andrija Galun, Bora Popović, Zora Vasiljević, Dara Matić-Marović i tako dalje. Sada da ne nabrajam sve, naravno moj profesor klavira Nikola Rackov. Prosto imala sam jedno veliko poštovanje pre svega prema svim tim profesorima, a sa druge strane imala sam i veliku potrebu da se dokažem, da mislim ja ću biti super student i tako dalje. Postoje razne neke anegdote sa ovog mog studiranja na ovom fakultetu. Sećam se baš kod profesora Voje Ilića, moja koleginica Vera Arsenović sa televizije, sa RTS-a, ona sada tamo radi, kaže: tako si me nervirala
Na svakom času, a zašto? Zato što je uvek profesor tražio da ja pevam. Jer ja sam se javila u nekom pogodnom trenutku kada smo trebali neku solo pesmu da pevamo. Naučila sam je, naravno, i odlično sam je otpevala tada. I to se mu profesoru mnogo dopalo. I svaki put kada kreće čas, uvek je bilo, da li je Biljana Krstić tu? Kao, i oni svi, jao, ne više, i tako dalje. Naravno, za fakultet me vezuju divne uspomene, tu sam stekla divne prijatelje. A ono što je, mislim, isto i ukras ovog fakulteta, svakako jeste akademski hor Kolegijum Muzikum. Tu sam pevala u kolegijumu kod naše divne Dare, koja nas je učila, kao i profesorica u srednjoj školi, i o životu i o ljubavi. Tako smo i zavolili tu horsku muziku. I zaista je to hor koji proslavio našu zemlju širom planete. Pevala sam isto i u horu, naravno, našem, jer je to bio hor Fakulteta muzičke umetnosti, to je bio mešoviti hor. I čak smo jedne godine, upravo na Kolarcu, dobili, na tom koncertu smo izveli, sad više ne mogu tačno da se setim koji je to konkretno program bio, ali znam da smo dobili oktobarsku nagradu za izvođenje. More izgrejala. Period. U stvari, to jeste verovatno najljepši period u životu svakog od nas. Dakle, ti studentski dani su nam ono bili najljepši dan. Onda u jednom trenutku moj drug Dragan Miloradović me je kolega pozvao i pitao, Bilja, da li hoćeš da pevaš u jednoj grupi, traže back vocal. I ja kažem, naravno da hoću. I on me je odveo na audiciju kod Bore Đorđevića i to je bila onako jedna najsmešnija audicija. Bora je tražio za grupu Suncokret treći vokal i sada Bora me ispituje kao ajde otpevaj ovo, otpevaj ono, ja naravno ponovim to sve. Na kraju Bora otišao na probu sa Suncokretima i rekao je oduševljeno. E, našao sam jednu klinku sa muzičke akademije, razbija, sve peva, sve što je otpevaš ona ponovi. I tako je krenula moja saradnja sa grupom Suncokret. Mislim, tu sam stekla i divne prijatelje za ceo život i dan danas se družimo, čujemo, imam i kumu Goricu Popović iz tog druženja. Ono što je zanimljivo, mi smo probe imali redovno u Dadovu, imali smo i probe kasnije u Domu omladine, imali smo koncerte širom Jugoslavije, ali smo dosta svirali zaista u Beogradu. I ono što je bitno, dobra organizacija je bila moja ipak dobra strana, jer sam uspela i sva predavanja da organizujem i probe, a Bore bio vrlo strog šef, moram da priznam. Nije praštao ono kao kašnjenja neka ili nedolaske na probe, a isto nisu praštali ni profesori na Fakultetu muzičke umetnosti, a i nisu baš bili nešto oduševljeni da se bavimo nekom drugom vrstom muzike. Tako da sam ja pravila tu razne neke opcije. I uglavnom sam stizala redovno i na fakultet, na predavanja i sa turneja se vraćala noću, ujutru direktno odem na predavanje, bez problema sam dolazila, to i završila sam naravno Fakultet muzičke umetnosti. Žao mi je samo što nisam završila odsek za etnomuzikologiju, to je bila moja velika ljubav. Volela sam predavanja profesora Dragoslava Devića, našeg eminentnog etnomuzikologa. I u stvari sve to došlo negde na svoje. Kasnije, eto, moju etnomuzikologiju završila sam kroz rad sa Bistrikom, sa grupom Bistrik, tako da sam to opet negde nadoknadila. Ovde je bilo divno druženje na akademiji, imali smo tu manjež, naravno, kafanu. U to vreme, dakle, studentski džeparac je dozvoljavao da smo mogli da se hranimo u kafani kao što je manjež. A družili smo se isto i u Studentskom kulturnom centru i to je bila divna jedna ekipa za druženje i tako. Dakle, jedan lep deo. Ovaj park nije izgledao ovako lepo sređeno i uređeno kao sada. Studentski dani su protekli u stalnim nekim selidbama, tako da sam tako i upoznala Beograd.
ali sam upoznavala Beograd i tako što sam imala sam jedan običaj da subotom i nedeljom, kada ipak mala gužva u Beogradu, nema dakle, nekog saobraćaja velikog, onda sam ulazila u neke autobuse bez ikakvog cilja i tako sam upoznavala isto Beograd. Da li je to bio tramvaj, trojka do Rakovice ili ne znam, 24-ka do Neimara, nije bilo bitno, ali mi je strašno bilo važno sa mapom u ruci i ono da znam gde se nalazim, tako sam upoznavala Beograd. Ali sam ga mnogo bolje upoznala u stvari sa ovim selidbama. Znate kako je sa studentima, uvek je bilo ono preko praktično godine dok se daju ispiti i to kad se završi odlaziš kući i tako onda ponovo nalaziš novi stan. Tako da mislim da ne postoji ni jedan deo u Beogradu gde nisam stanovala. Možete da me slobodno ispitujete, reći ću vam u svakom delu tačno gde sam stanovala. Svaki dan kada idem na posao do Radio Beograda, prolazim ovim parkom, uvek se setim, izviru neke slike iz tih lepih studentskih dana, a ja sam tu na Slaviji, nisam ni sanjala da ću jednog dana, promenivši milion stanova i ne znam sve gde nisam stanovala u Beogradu, eto, u stvari završiti ovde na Slaviji u Deligradskoj ulici, blizu moje akademije, a i posao mi je blizu, posao Radio Beograd, u Radio Beogradu. Mlada Bilja je nastupala i u grupi Rani mraz Đorđa Balaševića, koja je brzo stekla veliku popularnost, ali o tome će biti reči nešto kasnije. Pred zdanjem Fakulteta muzičke umetnosti želela je da podeli sa nama dve duhovite priče iz bezbrižnih, vedrih studentskih dana. Kada sam prvi put došla na fakultet i naravno odmah tih prvih dana gledala sam što pre da krenem i da vežbam klavir i partiture i solfeđe i tako dalje. I onda sam u žurbi na trećem spratu gledala, pošto su tamo uglavnom bile najbolje sobe, u stvari sobe sa najboljim klavirima, onda sam kao otvarala vrata. Otvorim prva vrata i vidim jednu zgodnu mladu devojku i kažem, izvini, molim te, dok li ćeš vežbati? Ona lepo odgovori, završava nešto, svira i kaže, evo, za par minuta biću gotova. Naravno, iz sobe izlazi Dara Matić-Marović, profesorka koju ja nisam u tom trenutku prepoznala. I zapanjeno moja koleginica koja je bila sa mnom, jer smo zajedno tražile sobu za vežbanje i kaže, pa to je profesorka Dara Matić, kako si mogla da joj kažeš, kako si mogla da se obraćaš na ti? Dakle, eto, bilo je i takvih lepih priča. Dara se naravno nasmejala na sve to, ali me je vrlo lepo pripremila i rekla, pazi, ne znam, Dirka, ta i ta ne radi baš najbolje i tako dalje. Nisam ni sanjala kasnije da ću biti u njenom horu, kolegijumu i prosto, mislim, vezujem me zaista posebne uspomene za Daru Matić. Stvarno nam je bila kao mama i bila je vrlo pažljiva, ali nas je učila zaista pravoj muzici. A druga priča je vezana za moj prvi stan gde sam stanovala u Beogradu. To je bilo kod moje tetke, tatine rođene sestre u Rakovici. I sećam se tih prvih dana kako sam ranim jutarnjim autobusima ili tramvajem. Više sam tramvajem, u stvari putovala trojkom do muzičke akademije. Dakle, to je zaista bilo sa radnicima u 5 ujutru. Krećem do akademije da bih pronašla mesto da bih mogla da vežbam i da se pripremim za predavanja koje su počinjala negde u 8 sati pre podne. Uveče sam se kasno vraćala isto sa akademije. Obično to bude oko 10 uveče kada se zatvara akademija, a ja sam vežbala uveče od 8 do 10 takođe na akademiji. I mnogo su moji rođaci brinuli zbog toga i kažu, joj, dete ode ujutru rano u cik zore u 5 ujutru, a vraća se uveče u 11. Tako da, eto, to su te neke lepe priče iz tog perioda kada sam studirala ovde u Beogradu. Tebe pojem, tebe blagoslovim, tebe blagodarim, Gospodi. Bilja Krstić nas je odvela i na mesto gde se spajaju ulice Pop Lukina i Kralja Petra.
Tu se na malom prostoru nalaze Beogradska saborna crkva, Patrijaršija Srpske pravoslavne crkve, konak knjeginje Ljubice i druga istorijski značajna zdanja, jednako važna i na ličnoj mapi Beograda naše sagovornice. Kada sam krenula za Beograd na studije, moja mama me je zamolila da kada budem imala vremena i obilazim neke važne i znamenite građevine u Beogradu, nikako ne propustim Sabornu crkvu, jer je upravo naša devojačka slava, moja devojačka slava, Sveti Arhangel Mihajlo, a Saborna crkva u stvari jeste posvećena, jel da, Svetom Arhangelu. Jako sam se lepo osjećala prvi put kad sam došla ovde i dolazila sam često. I nekako sve ove građevine ovde su veoma značajne građevine, nose neku lepu istoriju našu važnu. Dakle, i Saborna crkva, i Patrijaršija, i konak knjeginje Ljubice. Ono što je meni važno, čak sam u jednom trenutku i pevala ovde, dolazila sam na liturgije, pošto ja volim duhovnu muziku, i pevala sam, Branko Isaković, moj basista, me je ovde dovodio, i nekoliko puta sam bila na probama i uživala sam dok smo izvodili, naravno, duhovnu muziku. A ono što me vezuje za Patrijaršiju, to su neka dva datuma, 83. godine, 1983. Ja sam sa mojim tadašnjim momkom, a budućim mužem, kasnije Tikom, došla kod Atanasija Jeftića i imali smo jedan razgovor, veoma zanimljiv. Zamolili smo ga da me krsti u manastiru Ćelije. Tako da sam prvi put ušla u ovu zgradu ovde i bila sam jako uzbuđena tada. A drugi put se desilo, bio je divan povod, imali smo koncerte sa humanitarnim učešćem u Moskvi. Ja sam dobila jednu ikonu Svetog Đorđa, koja je inače slava Moskve. Dobila sam je i zamoljena sam bila da donesem u Patrijaršiji, da donesem našem patrijarhu Pavlu, on je tada bio živ, i da zatražim naravno blagoslov za ove koncerte. Ja sam se javila, naravno, Patrijaršiju, javio se đako Nebojša i rekao je naravno da će da upriliči jedan sastanak. I taj trenutak kada su mi javili da bi trebalo da dođem do Patrijaršije, ja sam prvo mislila da samo tu ikonu donesem i da poklonim, da se zahvalim, jer mi nije palo na pamet da ću imati tu čast zaista da lično i samo upoznam Patrijarha. Tako da je to jedno divno druženje i nešto što sigurno neću zaboraviti, jer taj neki dečiji strah, ne mogu da kažem, u stvari uzbuđenje jedno, posle mnogo, mnogo godina se pojavilo kod mene i tih pola sata koliko sam provela u društvu našeg dragog patrijarha, neću nikada da zaboravim, jer na kraju razgovora patrijarh mi je i pevao, jer smo pričali upravo o muzici i o razlici između vizantijskog pojanja i ruskog pojanja. Naravno, on je uvijek bio i voleo više rusko pojanje. Dakle, eto, imala sam tu čast da mi patrijarh peva, a da je mene slučajno pitao tog trenutka nešto da otpevam, mislim da bi se izbrukala, jer sam takvu tremu imala. Meni su se sve vreme noge i ruke tresle od uzbuđenja. Eto, mislim, to je sigurno slika koju ću poneti, mislim, u stvari koju ću nositi čitavog života. A konak Neginje Ljubice mi je ostao u sećanju po našoj prelepoj promociji drugog albuma Zapisi, i to je bila ideja naših izdavača iz Hi-Fi centra da upriličimo upravo promociju u ovom prostoru. I tako, sećam se da je bila zima, jeziva, čak mnogi nisu muzičari i mogli da dođu na vreme da počne čitava promocija, kada je trebalo u stvari da počne promocija, ali smo na kraju uspeli svi da se sakupimo i tako, i napravili smo jedno divno druženje. I mnogo mi je drago što sam upravo u ovom prostoru imala promociju. Sa Biljom Krstić smo prošetali i do zadužbine Ilije Milosavljevića Kolarca, za koju je vezana od studentskih dana. Tu je imala priliku da čuje mnoge velikane klasične muzike, a u novije vreme i sama tu održava koncerte.
Kolarčev Narodni univerzitet je u stvari druga kuća nas studenata sa Fakulteta muzičke umetnosti. Dakle, ovde smo isto mnogo vremena provodili kao i na fakultetu. Imali smo tu čast čak kada su dolazili vrhunski izvođači da budemo na njihovim probama. Dakle, bilo nam je dozvoljeno i to je nama mnogo značilo. Ako nešto smo se pravili važnije, bilo nam je bitno, naravno, sve to. U to vreme neki su i dolazili i da se ogreju kada je mnogo hladno. Pa mislim, desi se nekome i da zaspi, naravno, na koncertu, sada zavisi da li mu se to dopada ili ne, što čuje. Ali, u stvari, hoću da kažem koliko su zaista bili divni programi na Kolarcu i stvarno smo uživali u koncertima koji su ovde priređivani. Sećam se, to je bilo stvarno davno, ali se sećam tog jednog koncerta čuvenog ruskog pijaniste Vladimira Krajnjeva, koji je svirao fantastičan program. A zašto baš znam koji program, sad ću vam i otkriti tajnu, jer sam se dosta družila na fakultetu sa drugaricama sa klavirskog odseka. To su mi bila odlične drugarice. I Peca Popović Maše, pa dobro. To su bile moje drugarice sa klavirskog odseka, Anđa Marjanović, Olgica Antić, Duda Kovačić, Branka Parlić, sada naš i profesor na fakultetu u Novom Sadu. I preko njih sam u stvari i dobro poznavala taj program, jer ja sam ipak uporedni klavir imala na Fakultetu muzičke umetnosti, ali se sećam tog programa kako su bile potpuno opčinjene i uopće čitava ta neka generacija pijanista, zato što je svirao 24 etide Chopinove, opus 10 i 25. To je nešto što mi se urezalo onako, valjda to ostanu te neke slike. I naravno, nije on prvi put, tada je prvi put svirao taj program, a drugi put je bio hit program, da kažem, bemol Čajkovski, i svi smo pali u nesvest. Ta prelepa neka energija, naravno i pozitivna, i neki osmeh čovek koji nosi na licu sve vreme dok svira. I potpuno, eto, to su te neke slike koje su mi ostali iz tih studentskih dana. Naravno, Ivo Pogorelić i naravno koncerti u Sava centru, ali i ovde na Kolarcu. Bili su tu i razni svetski orkestri. Bamberški orkestar je recimo bio fantastičan, simfoničari u stvari. Nemački orkestar, bili su sjajni. Mislim, oni su baš bili velike zvezde, mislim, i u to vreme i tako dalje. Otok teče i protiče. U novije vreme Bilja solistički i sa Bistrikom nastupa na Kolarcu, a vi upravo imate priliku premijerno da vidite kao uvod u njenu sledeću priču spot kraj potoka Bistre vode. Moj prvi nastup na Kolarcu, u stvari, je bio još dok sam bila u srednjoj muzičkoj školi, dr. Vojislav Vučković iz Niša, pevala sam u horu mladih i mi smo ovde prvi put nastupali. Već sledeći put sam pevala, naravno, sa akademskim horom, kolegijom muzikom je ipak poznati i eminentni naš hor sa Fakultetom muzičke umetnosti koju vodi naša čuvena Dara Matić-Marović. Dakle, i sa njima sam tu pevala. Kasnije smo čak i dobili neku oktobarsku nagradu, ali sa horom Fakulteta muzičke umetnosti. I mislim, zaista su to sve neka lepa dešavanja u ovoj prelepoj sali, najlepšoj akustičnoj sali u Beogradu. I ono što je meni važno, tu sam i sa Bistrikom imala koncerte. Muzička omladina je recimo u jednom danu tri koncerta organizovala naša i svi su bili puni. Naravno, to nam je bio veliki uspeh. Imali smo i jedan solistički odvojeno koncert ovde na Kolarcu pre neku godinu. A ono što je meni još važno, dakle, ja sam nastavila i dalje da dolazim, naravno, na Kolarac, a danas već držim, već dve godine, u stvari držim radionicu Bistrik ovde na Kolarčevom univerzitetu, gde učim decu i mlade
tradicionalnoj muzici. U stvari to je vokalna radionica Bistrik, gde učimo stare pesme, zapise stare, od izvora do stilizacije. Dakle, da imaju jednu čitavu lepezu i da prosto prepoznaju šta je dobra tradicionalna muzika. Ali radimo i višeglasno pevanje, dakle polifono izvođenje tradicije, što je meni onako ostalo, eto, iz tog nekog vremena višeglasnog pevanja i uopšte horskog pevanja na Fakultetu muzičke umetnosti. Oj, mora! Priča se nastavlja u Radiju Beograd, gde Bilja radi preko tri decenije kao muzički urednik. Mnoge je nezaboravne trenutke i divne ljude upoznala radeći i stvarajući u ovoj medijskoj kući, koja baš ove 2014. obeležava 90 godina postojanja. Ja sam već 31 godinu muzički urednik u Radiju Beogradu. U početku sam radila na 202-ci, koja je bila onako žestoka konkurencija Studiju B. Ali smo se svi voleli u to vreme i poštovali, slušali jedni druge i navijali jedni za druge. Dakle, trenutno se nalazimo u studiju prvog programa Radio Beograda i trenutno je jedna emisija koja se zove Familiologija. Ja radim do 2 sata danas. Od jutra sam na poslu i tako. I dalje volim posao muzičkog urednika kao i na samom početku. Mnogo mi je značilo to kada me je Marijan Karan, muzički urednik na 202-ci je tada radio, doveo iz suncokreta direktno i učio me, podučavao me poslu muzičkog saradnika. I to je bilo jedno divno druženje uopšte na 202-ci. Tu je mlada ekipa radila. Svi smo nešto kao pomagali jedni drugima. Dobila sam sjajnu priliku, recimo, tada da radim jednu emisiju Zvezdana prašina. Čak su mi više puta pohvalili kako sam lepo to radila. A u stvari, o čemu se radi, ta emisija trajala pola sata, ali je to bio neki moj prvi autorski rad. Dakle, nije ono bilo samo eto pušta muziku i tako izbor muzike, već i nešto malo više. Tako da ja imam, mislim da sam sačuvala ovde jednu košuljicu, baš da vidite kako to izgleda. To je bilo na 202-ci, samo da moram ću naočare, naravno, da stavim. Prošlo je mnogo. E, evo ovako. I recimo, ta Zvezdana prašina izgledala ovako. To se otkuca tekst. I evo, to je malo ovde pocepano. Dakle, evo, od 15.30 do 16, ovo je bilo 7.8.82. godine. I ponedeljak piše. A najava je bila, mislim, otprilike ide ovako, kao ide živo iz studija 5 tada i kao, recimo, ovo je četvrta emisija Zvezdane prašine, posvećena najznačajnijoj grupi u istoriji pop muzike i naravno o Beatlesima je reči, da ne čitam sve. Uglavnom, recimo, na kraju je bilo ono kao jedni će pronaći ono što Beatlesi nisu smislili, drugi će ih osporavati, treći podržavati, a za sve ostale izvesno je samo jedno, Beatlesa više nema i nikada ih više neće biti, a njihova muzika ostaje. Kako patetično! Sada mi je naravno smešno sve ovo, ali i obično se tu i otkuca cela košuljica sa pesmama koje se izvode i tako. Tako da sam to slučajno pronašla i rekla sam, e, ovo moram da vam pokažem, meni je to nešto drago i volela bih da vidite to. Dakle, posle 202-ke sam prešla na prvi program. Tada me je doveo Nikola Mirkov, tadašnji urednik, na prvom programu. Sada je on direktor RTS-a. I to je bio onako jedan isto, ali sada već i ozbiljan rad, onako neke ozbiljne emisije. I bila sam strašno važna što sam dobila priliku da se pokažem i u nekom tom drugom svetlu i kada je evergreen muzika u pitanju. I neću zaboraviti prvi put kada mi je Vida Korać bila urednik muzičke redakcije, kada je Vida rekla, e, Biljana, Vatreno krštenje, sutra prvi put radite sa Đuzom Stojiljkovićem emisiju Zabavnik, a meni su se noge odsekle. Jao, kako ću sad ja to sve da uradim? Dakle, pripremala sam emisiju jako dugo.
Odvešću vas kasnije da pogledate, da vidite fonoteku, čuvenu fonoteku Radio Beograda. Nekad su se takve emisije spremale i zaista to je, mislim, riznica jedna i jedno veliko blago. Kažu da je najbogatija fonoteka možda u Evropi, dakle ima svega. I onda sam se ja dole pripremala i naravno odlično sam uradila emisiju, dobila sam pohvale, meni to mnogo značilo, kao jao, divno. Eto, mislim, rade se neke lepe stvari. Kasnije sam radila sa mnogim još poznatim ličnostima iz tog doba, sa Dinom Čolić, Svet zabave i tako dalje. Ne goni konja mori momiče, ne goni konja lipca od tebe. Mnoge izuzetne ljude Bilja Krstić upoznala radeći na Radiju Beograd i kao i mnogi naši gosti trebalo bi satima da priča da bi o svima rekla nešto. Zato je odabrala da spomene bar nekoliko njih, među njima pre svega legendarnog književnika i novinara Radija Beograd Galeta Jankovića, koji nas je prerano napustio. Ostaje da vreme učini ono što njegovi savremenici nisu, bar ne dovoljno, a to je da u potpunosti sagledaju i priznaju dela koje je ostavio iza sebe svima nama u amanet. Sećam se da je tu imao jako važnu ulogu i Gala Janković u početku i on je pisao te tekstove, priče sa periferije i tako dalje. Mnogo sam volela da radim sa Galetom Jankovićem, on je bio moj veliki, znači, privatno prijatelj. Od njega sam mnogo naučila, bio je odličan poznavalac muzike 60-ih godina i puno mi je pomagao i kada sam vršila izbor muzike i tako dalje. Dakle, družili smo se i u radiju, družili smo se i u kafanama, išli redovno na neke naše ručkove i tako dalje, ali ono što mi je ostalo u sećanju, mislim da niko nije tako lepe najave radio kao naš Gale Janković. Ja sam ovdje pripremila, recimo, najavu za pesmu Šarla Znavura i volela bih da vam pročitam, da vidite kako je on to divno pisao. Ovo je bila, da, imam jednu pesmu za Svet zabave, baš za tu emisiju. Sada kaže Gale ovako, imam jednu pesmu, podmuklo sam je ukrao jednom malom Francuzu, jermeninu, lutalici, licemeru, koji je iz siromašnih predgrađa Pariza stigao do najlepših koncertnih dvorana Kalifornije i Nevade. Bio je beskrajno talentovan i ja sam rešio da ga pokradem. Rekao sam, Charles, skratit ću te za pesmu. Biće moja, iako ne znam ni reč da kažem na francuskom. Ti ćeš napisati još stotinu ovakvih pesama, a ja ću čitavog života ostati samo najbolji stihoklepac moje jednosmerne ulice. Zato ti je kradem, u stvari nije u tome bio štos. Nisam hteo da mu kažem da se jedne noći sasvim slučajno umešao u razgovor čula. Između dve usne, u golu aprilsku ljubav. Zaslužio je da mu uzmem mnogo više, ali neka. Ostavio sam mu Izabel, Boeme i Veneciju. Dakle, kako najavljaju lepo pesme. I onda, naravno, sad ćete čuti moju pesmu, Treba znati, tako se zove pesma, koja je nekada pripadala Šarlu Aznavuru. Dakle, potpuno jedan drugačiji odnos i Gale je jako lepo uređivao tu Sentiš noć. Sećam se, imao je divni te najave kao padaju zvezde, polako se gase, to traje kratko, pa ne znam, kao i svetiljke koje se pale, ne znam, nija noću i traju do sutrašnjeg dana i tako dalje. Dakle, toliko jedna divna, topla priča, kao i sve to kratko, naravno, za jedan život, ali dugo za jednu noć. Dakle, to su bile najlepše neke moje saradnje u Radio Beogradu sa ljudima i, mislim, naravno, bilo je divnih saradnji i sa ostalim urednicima i sa Sašom Kovačević sam jako lepo sređivala. Saša je sad s prvog programa otišao na 202. On se vratio tamo. Ja sam ostala ovde. Evo, verno programu, kažem, eto, 31. godinu. Beograd slavi 90 godina jubilej ove godine, 1. oktobra. I tako pripremamo se baš onako za veliku proslavu.
Jugoslavu. I kao što sam rekla, da, u najvećem bogatstvu u stvari koje ova kuća ima, to jeste Fonoteka Radio Beograda. I zaista kažu da smo u samom vrhu bili godinama. Dobro, sada su mnogi snimci možda i propali vremenom, ali u toku je velika jedna priprema digitalizacije, kompletne arhive, arhivskih tih snimaka i svega iz Fonoteke Radio Beograda. I dosta toga je već i prebačeno nešto u bazu, ovu glavnu bazu. Mnogo se radujem zbog toga, zato što zaista imamo neke snimke koje niko nema u Evropi. Recimo, jedan snimak Louis Armstronga kada je ovde dolazio. Tako da ćemo, u stvari... Dobro, možda nećemo mi to doživjeti, jer to je proces koji dugo traje i sigurno će se dugo raditi sve to, prebacivanje. Ali radujem se da će se to sačuvati, jer to i jeste naše veliko bogatstvo. Ako u čuvanju naše kulturne baštine i za našu kulturu uopšte imaju i ansambli Radija Televizije Srbije. Hor, simfonijski džez i narodni orkestar RTS-a imaju dugu tradiciju u tome. Evo, ja imam jednu divnu saradnju, recimo, sa džez orkestrom, a kad sam došla ovde u Radio Beograd, bila sam potpuno fascinirana, naravno, svim tim orkestrima i narodnim orkestrom i džez orkestrom i velikim simfonijskim orkestrom i horom. Ja sam čak i razmišljala u jednom trenutku da li ipak da konkurišem da pevam u horu RTS-a, pošto sam ja inače horski pevač i pevala sam godinama i odlično poznam horsku literaturu. Ali onda me nagovorio Marijan Karan i rekao, ma nemoj, vidit ćeš koliko je lep posao muzičkog urednika, moraš to da radiš. Dakle, jedna divna saradnja i sa orkestrima je isto, ali ipak ovih posljednjih godina, da kažem, prošlo je mnogo vremena, ali eto, napravili smo jednu divnu saradnju sa džez orkestrom. Sam i gostovala u Marselju pre 2-3 godine na jednom divnom festivalu i tu smo predstavljali kao tradicije i džez. Tako da sam ja pevala nekih 5 tradicionalnih pesama u njihovim aranžmanima. Aranžmane radio Ivan Ilić, dirigent. I to je zaista jedan potpuno novi izraz i potpuno jedno premeštanje te slike tradicionalne muzike u neke nove okvire. I to mi je jako zanimljivo bilo. Eto, mislim, nadam se da ću isto napraviti jednu lepu saradnju i sa Narodnim orkestrom. Bilo je prilike, ali nekako nikako vremena nije bilo. Dosta sam radila sa Bistrikom i nisam stigla. Ali imam jedan snimak sa Narodnim orkestrom. Pevala sam pesmu iz filma Zona Zamfirova, u stvari to je jedna divna pesma iz Vranja, Negoni konja more momiče. I prvi put sam s njima to pevala. Onako, imala sam strašnu tremu. To su sve odlični muzičari i prosto obavezujuće da dobro otpevaš. Ne možeš, mislim, to ono sad tek ovako da otpevaš. Tako, eto, to je ta saradnja. Sa horom RTS-a nisam sarađivala, ali sam uvek uživala u njihovim besprekornim interpretacijama, naročito Mokranjca, koga zaista obožavam. Cire majkla, pa kan sva se jula, jula, jula. Sa Biljan smo prošetali i do studija gde je trenutno smeštena redakcija dramskog programa Radija Beograd. Mnoge lepe uspomene vezuju za ovaj prostor koji sa svojom starinskom scenografijom podsjeća na neka prošla, ne tako davna vremena i imate osjećaj kao da ste zakoračili u drugo vreme. Nalazimo se u studiju 8 Radio Beograda. U ovom studiju do skoro su se snimale razne emisije tipa Savta i film ili emisija o filmu. Tu emisiju ja radim sa Slobom Đukićem. Sloba, reditelj, je autor te emisije, ja biram muziku. I mnoge još emisije. Dakle, ovo je studio za montažu. Danas smo u ovom studiju i trenutno je, ne trenutno, ovo je od sad, u stvari od skoro, je na studio dramskog programa. Oni su se preselili iz Makedonske ulice, prešli su ovde i napravili su onako studio za svoje potrebe. Jako volim ovaj studio jer ovde ima i
mislim, postoji klavir, tako mi malo sednemo, to nešto i otpevamo, odsviramo. A ono što je zanimljivo, ovde su se čak snimale i razne one emisije ranije, recimo Neša Leptir je ovde radio, ovde su Indeks isto snimao i tako. Mislim, dakle, studio sa jednom baš bogatom tradicijom. I onako, ne znam da li vam se dopada, ali meni je baš interesantno, pre svega, interesantni su mi mikrofoni, ovi Neumann mikrofoni i uopšte sve ovo sada što je pripremljeno za dramski program. Tako da ćemo baš uživati u dramskom programu. Slušajte redovno dramski program isto Radio Beograd, ali zaista su odlični. Dakle, ovo je studio za montažu, a studio 8, a na emitovanju gde smo bili, radila sam uglavnom uživo emisije, kako mi kažemo, sa emitovanja. To sam radila sa Sašom Kovačevićem pre nego da ode na 202-ku. Radili smo emisiju U zdravom telu, zdrav sluh. I to je jako bila slušana emisija. Saša je vrlo duhovit i jedan od urednika Indeksa je bio svevremeno. Dakle, radim svoju autorsku emisiju takođe, Izvorišta, sa Dejanom Vasovićem, i mnogo mi je lepo zato što sama pripremam tu emisiju, dakle, kompletan tekst i sama pročitam i prevedem to sve i pripremim muziku. Dakle, zaista posao muzičkog urednika može da bude divan posao i time da se bavite čitavog života. I evo, ja mislim da ću penziju dočekati u stvari kao muzički urednik Radio Beograda 1 i ponosna sam zbog toga. Kada je muzička redakcija na prvom programu Radio Beograda, ja mislim, imala, ako se ne varam, preko 20 muzičkih urednika. Danas nas je jako malo ostalo. Muzičku redakciju vodi Miki Stanojević, koji je inače, zanimljivo je, mislim, dosta je nas muzičara koji su aktivni i danas u muzici, dakle, na muzičkoj sceni. Miki je pre mnogo godina svirao u grupi Poslednja igra Leptira. Njegova pesma je Umiru jeleni. Dakle, on jako lepo i komponi i pravi aranžmane. On je danas i u Orkestru Bistrik, vodi Orkestar Bistrik. Dakle, kako je sve povezano. Ove, i radi nama aranžmane, naravno, a ovde nam je šef, dakle, na prvom programu. Uopšte, redakcija, dakle, broji malo ljudi, malo muzičkih urednika, ali dobra je ekipa, kažu, mala, ali odabrana. Ovde je radila Ruža Rudić, ona je sad otišla u penziju, isto muzički urednik naš poznati, a ona isto sa mnom peva u Bistriku. Dakle, sa one poznate sam prebacila za Bistrik. Ali ovde radi neki muzički urednici i voditelji su i autori emisija, neki koji ne sviraju baš u Bistriku, recimo Aca Celtic je tu. Tako da je baš jedna vesela družina. Ima nas dosta u Radio Beogradu koji se zaista i profesionalno bavimo muzikom i mislim da je to jedinstven slučaj. Tako da zamislite muzičke urednike koji su ipak i uspešni muzičari ne samo na našoj muzičkoj sceni, već pronosimo ove note i tradiciju širom sveta. Tako da je to, eto da kažem, još jedan plus ove naše muzičke redakcije na prvom programu Radio Beograda. 7 sati udara, nastavili smo razgovor ispred Radija Beograd, na mestu koje u gradskoj mitologiji ima popularni naziv Bermudski trougao, jer, kako kažu, u kafanama Lipov Lad, Grmeč i Šumatovac svojevremeno je potonulo u alkoholu više novinara, umetnika i gradskih boema nego u pravom Bermudskom trouglu. Lipovog Lada više nema, Grmeča više nema nego što ima, a Šumatovac danas ima drugi duh i atmosferu.
Bilja je podelila sa nama deo priča o ovom nekada za umetnike važnom mestu. Tu su se družili muzičari, novinari, menadžeri i drugi zanimljivi Beograđani. Tu su se rađale i mnoge pesme i ideje. Pa ovo i jeste bilo mesto okupljanja svih poznatih i nepoznatih muzičara. I mnogi su već pričali o tome. Dakle, ovde se prepričavalo i kakvi su koncerti bili i koji će koncerti biti interesantni muzičari, u stvari, koji dolaze. Tako da smo ovde imali iz prve ruke sve. Sve ono što nismo stigli u novinama da pročitamo, mogli smo da saznamo u ovom Šumatovcu. Trčali smo ko blesavi posle koncerata sa raznih strana da dođemo ovde i da čujemo novosti iz muzičkog miljeja. Tako da, zaista ovde smo i delili ta neka lepa iskustva i naših koncerata, a i delili smo nekakve kritike, kao neko nam se dopada od gostujućih muzičara, neko i ne toliko. Sećam se pre mnogo godina, to su neke kraj 70-ih, početak 80-ih, bili smo oduševljeni prvi put kada smo čuli da dolaze, ne znam, Paco de Lucia, Larry Coryell, John McLaughlin, a onda u jednom trenutku su sva trojica bili zajedno. Dakle, na jednom mestu takva energija i tako fantastični muzičari. Ono što je mene, recimo, lično fasciniralo, bio i koncert, ja mislim da je to 84. godina bilo u Pioniru, koncert Eltona Johna. Bila sam tada, naravno, on je doneo svoj beli klavir. I prvi put da sam u toj sali čula, u toj hali čula fantastičnu ozvuku, u stvari. Dakle, ta hala je mogla dobro da se ozvuči. Nije moralo sve da bruji i tako. Tako da smo eto komentarisali recimo i takve stvari, kako eto neke sale i hale mogu fenomenalno da se ozvuče. A ta dešavanja u to vreme u hali Pionir bila su veoma značajna dešavanja. Ipak je to bilo prestižno svirati u takvoj jednoj hali, kao što je recimo danas, ne znam, Arena ili šta već. Tako da, eto, mislim, neke lepe uspomene smo delili svi, neka lepa iskustva. Šumatovca više nema, onako kao što je bio. Dakle, nestale su te lepe kafane ovde i Lipa takođe, i Zora, i Grmeć je nešto, eto, malo je ostalo nešto od Grmeća. Meni je lično žao što nismo uspeli da sačuvamo taj neki duh tog vremena, u stvari, barem da smo sačuvali ove neke kafane i da nismo dali da se to dira. Ali to nije zavisilo od nas, naravno. Puče puška, puče puška džanu, mile stano. Naše sledeće odredište bilo je zdanje Doma sindikata na trgu Nikole Pašića. Tu je naša sagovornica pevala još 70-ih, a uskoro sa svojim sastavom Bistrik ponovo nastupa posle dužeg vremena. Beograđani će imati priliku da čuju koncert Bilje i Bistrika u Domu sindikata 9. maja od 20 časova. Evo, nalazimo se ispred Doma sindikata, jedna od najljepših sala i najakustičnijih sala u Beogradu, za koju me vezuju zaista lepe uspomene iz vremena ranog mraza. Dakle, tako je počela, u stvari u ovoj sali je počela velika karijera grupe Rani mraz i Đorđa Balaševića, ili Đorđa Balaševića i ranog mraza. I sećam se da smo ovde punili salu, dupke, dakle, to je 1700 mesta, to nije tako ni malo, gde je zaista sala bila mala da primi sve one koji su želeli da nas čuju. To je ipak bio početak karijere ranog mraza, neverovatno interesovanje za Đoletove pesme, koje su bile potpuno nešto novo u tom periodu. I recimo, dešavalo se da smo punili ovu salu i 7 puta za redom. Dakle, mogli bismo danas, recimo, Arenu da napunimo, otprilike to, tako je. Ono što me mnogo raduje, naravno, što ću, evo, posle toliko godina, posle ranog mraza, eto, imati priliku, jer jedino nisam sa Bistrikom svirala u ovoj sali, a Bistrik postoji 14 godina i dogovorili smo se, evo, svih ovih godina svirali smo u Sava centru, svirali smo u prelepoj sali pozorišta na Terazijama,
I dogovorili smo se zašto ne bismo u ovoj divnoj sali koja je tako ugostila tolike zvezde, zašto ne bi ugostili i Bistrik orkestar. I evo napravili smo divan dogovor, 9. maja u 20 sati imaćemo koncert, dakle sa novim pesmama, sa novog albuma. U stvari ovaj koncert i najavljuje izlazak novog albuma krajem leta, a pesma Kraj potoka bistre vode u stvari će otvoriti ovaj koncert. I mnogo se radujem. Imaćemo neke goste, veoma zanimljive. I eto, šta da kažem, posle koliko to godina, recimo mi smo ovde svirali 79. godine i evo sada, da, eto recimo kada je neko rođen, te 79. godine su gostovali, su zaista gostovala velika imena uopšte u ovom našem gradu i u ovoj sali. A evo sada, ove 2014. godine, 9. maja, na dan pobede, sa jednom lepom porukom, grupa Bistrik i Bilja Krstić u ovom prelepom zdanju i divnoj sali. Čekamo vas!